Sad ovako, sad će nama deda Đorđe da ispriča šta su ove sve stvari, zašto se koriste i tako. Ajde vidimo šta ima tu. Recimo, kad se nekada pravilo vino po kućama, ne kupovalo, onda je bila potreba da iz bačve se izvadi vino na neki način, ili šlaufom, ili ne bi naroda prevrće bačvu, pošto je to nije dobro. Onda su postojale ovi alati, takozvani nategovi. Da. Bilo je stakleni, koji je bio kao malo luksuzniji, evo bilo je emaljirani, a on se koristio tako da, evo ovaj će mi biti lakše da ga pokažem. Ovo vidite, ima čak i meru. 3-4 litre. Tako je. I on znači on se ubaci u rupu od čep od bureta, sa ustima se navuče koliko ti treba, prstom se zatvori donji kraj i u čaše direktno se sipa. Direktno se sipa u čaše. Da se ne uzmuti. I onda taj što vuče gazda se obično prvi napije, zato što on uvijek malo povuče, više nek što sipa. A da vidimo samo još ovo malo ovdje kako napreduje. Vi ćete me samo izviniti da ja nastavim paprike, pa ćemo onda dalje. Pa ćemo paprike pa idemo dalje, dobro. Evo tako, vidi ovo je rog. A ovo su ovdje pecalice. Da, to su stare mašinice. Evo, grablje neka za seno. Evo ovaj kantar. Ovo je od mog dede, on je bio šuster, pa su bili kalupi, viš za malu decu pa veću i to. A vidite, ovo su bili alatke za kad se ljudi ručno brali kukuruze, onda su to mećali na prst i onu oljuštinu propara da može da otvori lakše oljuštinu i da pokida. Sad to je bilo, ljudi su to pravili ručno, vidiš, ovo je varijanta broj 2 sa kožicom. Opa, ovdje nemoj da ga razbijemo. Parače, sad ceca usipam ovaj. Evo sad ćemo papriku. Snimamo priču o starim zanatima i starim alatima. Male tajne velikih majstora. Eto to, dobro. Čekaj, samo da vidim šta ja ovdje imam. Aha, znam šta je. Ja mislim da je to što ja mislim. Ali ne mogu da vidim mrake. Ne može mrake. Jel to, Đole, ono od tvog dede? Šta? Ne, možemo da vidimo. Da, to je... Izuvanje. Jest. Da. Čizama. Izuvanje čizama, da, kad se dođe išla... Da može da povuče, jel? Pošto, evo, ovo su baš... Da, viš to je baš... Da, ja mislim kako... Ja ne vidim. Jao, što će biti dobar riblji paprikaš. Ali se mete ljute malo. Nisam Imam sitne ljute, volite ljute malo? Pa malčice, ne previše, ali malo. Ovo je sprava koja je bila neizbežna pored svake kuće na ulaza, je stojalo ovo. Kad su ljudi radili oko stoke, imali blatnjave čizme, ili da ne kažem i štale, onda da ne bi to pipali rukama i izuvali, oni su lepo pred kućom stane jednom nogom, ovdje zakači čizmu, skine, pametno. Stane i onda drugu, znači nema pipanja. Narod je izmislio sve. Higijenski, odlično. Higijenski i to je isto nekad neko... Kako je stručno ime ovome? Ne znam. Skidač čizama. Izuvača. Evo. Ajde ti izuvača. Evo vidiš ovako lepo, vidiš, uzmeš ovako fino. Tako je. I podapneš. I skineš cipelo lepo i gotovo. To ti je to. Pa da. Samo ja imam malo veće ovo. Dobro, onda je da ti bi veću ruku. Ja bi veću imao. Evo, ovo je nekad kad su ljudi pravili kafu sami sebi. Ovo je bilo za peć kafu. Vidi. Ovdje se sipa sirova kafa. I metne se u špore, ovako na vatru i vrti se lijepo dok se kafa ne ispeče. Divno, i ona se vrti, ne može da zagori, ne stoji na jednom mestu. I kad to su nekad žene znale koliko treba da se vrti, sad mi smo to već zaboravili, onda se mećalo u ovakav mlin.
Aha, evo ga, to je to. To znamo, ovdje toga se se ta sećamo. pečena kafa se tu stavi Jeste. unutra i lepo se direktno izmelje za 1, 2, 3 šoljice koliko treba i ta fina mirišljava kafa se sipa u džezmu i kuva. Znači tu lepše kafe ne može biti pošto je sad ispečena i sad sam levena, znači nema stare kafe, nema užegle, nema ništa. Aha, tamo je avan, to stoji u čemu? Reci šta je to? Eno To su avani, eno jedan veliki i mi imamo jedan. To su žene koristile, pošto nekad nije bilo struje i mlinova za bilo šta. I sve što se trebalo usitniti, usitnjavalo se u tim avanima, postojio je taj mesingani, luksuzniji i da kažemo seljački gvozdeni. Dobro, ono je tamo seljački gvozdeni. I onda su tu žene, šta je trebalo prezla, jel već šta treba, tu su one lepo usitnjavale u svojoj kuhinji. Ovo je bila nekad vaga, nije bilo na struju, nego je vaga. I sa tasovima, je li tako? Sa tasovima, znači to je 1 na 1, ovdje staviš kilu teg, ovdje je kilu brašna i tu nema problema i nema greške. Znači nikad ne može biti greške jer to je 1 na 1 jednostavno platno koje ne može da se promaši. I kad se potrefi ovo tamo u sredini, onda je to to. Tako je, onda je to to. Ako baš fali, onda vidiš da malo fali pa dospeš i tako. Nema varanje. Ovo su pegle. To su pegle, pegle na ugalj takozvane. Tu se lepo otvori, metne se žari, metne se žari iz šporeta, lepo se pegla ugrije, isto su i onda se malo ljulja onako, jeli? A to se ljulja kad ona već utihne žar, da ga pokreneš ponovo, pa nego šta. Daj nam reci ono za kajmak. Strafta da bude pravo. To nismo snimili. Onda naložim. Aha, da naložimo vatricu još malo. Da nam ne stane. O, vidi kako radi. One male čašice, pogledaj, one gore čašice, male rašice. Da. Štamplice. Ima i držač svoj, vidiš ti to specijalno. To je nešto, Đole stavio samo. Pričamo o starim vremenima kad se mnogo toga kupovalo po pijacama i žene su prodavale sitan mak, pasulj, tu sitnu robu, mlijeko, kajmak, mliječne proizvode po pijacama i postojala je potreba da se ima neka mera, da se zna šta se kupuje i za koje novce. Onda su postojale ovako merice koje su bile raznih veličina, deci, pola litre, evo imamo ovdje varijantu od litre, isto pola litre. Lijepo piše, 5 deci, 1 litra, sve. A ovdje ima nešto zanimljivo isto dole, mašina. To ćemo rešiti, dobro. Svaka ta merica, da ne bi nekao pravio burgiju i varo kako misli da treba, imala je olovnu blombu koju je u ono doba normalno neki činovnik državni morao da overi s pečatom da je to toliko koliko piše. Znači nisi mogao nešto svoje da ubaciš pa koliko je toliko je. Da. A tu se sipalo do vrha i to je tolika mera. Za kajmak je bila specijalna varijanta da se ne guraju prsti pošto je on gust. Onda se zahvatilo. Isto tako piše, evo ga, 2 decilitra. I to je bilo toliko koliko mora. I evo ima ovaj za pravljenje čaja. Tu se sipao čaj u rinfuzi. Šta su ove, reci nam, šta su? Gajde. To su gusle ili gajde. Ne, gusle, da. Gusle nije isto, da, ona. Gusle koje su, dobro, nisu iz naših krajeva, to su više tamo bosanske, crnogorske varijante, pošto to u Vojvodini nije baš bilo, ali sam napravio. A ono gore? A to ja ne znam šta je, to je nešto u vezi vune. To ja ne znam. Ne, ovo. A to je tambura redovna, dobro sad tu sam ja zaglavio da mi ne ispadne. Dobro. To je meni kao kutak, kafanski kutak. Ovo su bile po kafanama za čiviluci, za šešire i za kapute. Tu su fraklići u koji se neka sipalo isto 0,5 deci žestoko. Ovo su veći bili za vino, pola litre.
I tako. Ovaj vidi, ovaj mali, to pravi radio. To je prava soda, samo mala soda. Samo mala, ima i od pola litre, bilo je litra i 2 Znači bilo je one razne. velike, teške. A reci mi, šta je ovaj jedničak skrivio? To je od mog ujaka, to je ovaj muflon. Muflon, to je divljač koja je lovna divljač, to je ima u ograđenim lovištima i kod nas, ali u prirodi su oni valjda na planinama. To je to. Da. Onda ovo su stari pasiri za paradajz. Za paradajz. Ovo je za krompir pire. Aha, za krompir pire, onaj pasir. A vidi ovo ovdje mutilice za belanca. Da. Joj, to se ja sećam da sam i ja koristila. To je bilo, nije bilo miksera, pa su lepo žene lupale, za kolače. Za kolače. Vidi velika varjača. Da, to je za pekmez. A vidi satara. Ovo su pravili ove kolačići, jeste, linceri. Tako je. Da, lepo, evo, paprika ljuta, beli luk. Evo, a reci nam šta je ovo? Ovo su za ribu. Pošto riba sa roštilja nije zgodna zato što se zalepi na roštilj, imaš problema sa prevrtanjem. Onda su ljudi smislili ovdje da ubaci ribu, znači stisne ribu i onda sa sve mrežom neće na roštilj i onda prevrće da se riba previše ne ručno, da se previše ne dira i kad se ona ispeče, ona onda relativno lako se izvadi iz toga i bude onako kako Bog zapoveda. Normalno zavisi od majstora. Divno. Eto ga, dobro. A šta je ona tamo tikva, reci mi? Pretakača? Nije pretakača, to je isto koristilo, raznorazne tikve su se koristile isto prirodnog materijala, pošto je neka prirodne, to sam ja isekao da bi tu eventualno cveće, međutim to je završilo kao eksponat, ali ću vam pokazati, tako je, tikvu koja je bila isto pod ovom varijantom, jer ovo ipak trebalo kupiti, a sirot narod nije imao da kupi, pa je onda koristio ovu tikvu koja se zove isto natek, izbušio, znači, dno, pošto je vrat od tikve bio prilično, odsekao je koliko mu treba, ovdje je napravio rupicu. I isto tako, povlačenjem uvuko rakiju ili vino, isto kao i ovo koristio za vađenje, znači rakije, vina. I za služenje, da. Tako je. Dobro, tako. Eto, čika Đorđe, deda Đorđe. Mini muzeja. Ovo ćemo da stavimo da tvoji unuci jednog dana mogu da gledaju i svi drugi. Pozdrav iz Sombora. Tako je, pozdrav.